su večeras i dva etnoslavuja iz Sombora, dakle dolaze nam iz Sombora, a vi ćete ih prepoznati naravno iz grupe Zanovet, odnosno Stupovi, Ćurđevi Stupovi, prepoznaćete ih sa našom Brankicom Vasić-Vasilicom, sa Borom Dugićem, sa ne znam koga nisam sve nabrojao, zaista su pravi dragulji naše etno pesme i hvala im što su se večeras pojavili, ja ih molim da dođu ovdje do mine. A reč je o Bojani i Nebojši Brdarić, pa ću odmah ovako biti slobodan da kažu samo reći dve o sebi, ovako, i između ostalo koje ćemo to prvo dve pesme čuti. Mi smo Nebojša i Bojana Brdarić, mi smo iz Sombora, poreklom smo, to jest očevi su iz Valjeva, majčini su pololični polukordonaši. Muzikom se bavimo od moje 8. Nebojšine 9. godine. Upisali smo muzičku školu u Kanjacu u Beogradu i tamo je trenutno živimo. Prvo ćemo čuti pesmu More iz Grele Nane, druga pesma koju ćemo čuti bit će Nama na čerku.